Bože nas blagoslovi hljeb, vino i žito oblaci svet sada i slavne u vijeki vekov. Amin. Oslavujuće je svetog apostola i evanđelista Luke, da si ti ovo, Gospode Bože naš, njegove molitva primi sve dobri, žrtvovu nad nevesnikoj žrtveni. Svijati mučenici, že dobre stradačestvovavši i vjenčavši sja, molite sjako Gospodu, pomilovati sja dušam naši. Neka nas spasenje današnja služba, draga braće i sestre, neka blagoslovim ovaj dan Svete Nedjelje. Kada smo se molili Bogu u hramu Svetog Nikole, da nas Gospod blagoslovi i da dobro našim porodicama, pre svega zdravlje i svaki blagoslov, ali setili smo se naravno kao svake službe svih naših pokojnika, naših milih i dragih. Danas je posebna služba, lepa naravno, kad je prisustvo puno naroda u crkvi i mi verujemo da Gospod takvu molitvu voli. On je kazao gdje je dvoje ili troje sabrano moje ime, ime Bože, ovdje sam i ja s njim. Mi verujemo danas Gospod sa nama ovdje, jer smo se mi sabrali da čujemo riječ Božju, da se utvrdimo, jačamo našoj veri, a dolazeći u hram i pristupajući svetom pričešću, hteli smo i želimo da na najbolji način, najtesniji način, sjedinimo se sa našim Gospodom, sa našim Spasiteljem. I došli smo danas svi mi ovdje da čestitamo ikonu sestara u ovoj parohiji, slavu. Gospode Bože moj, blagoslovi narod tvoj, blagoslovi grad i selo, da nam bude sve veselo. Gospode Bože moj, blagoslovi narod tvoj, i težaka i bojaka, da ih mine muka svaka. Gospode Bože moj, blagoslovi narod tvoj. YouTube je YouTube, misionarenje preko ekrana je misionarenje, ali zašto mi ne bismo mogli da imamo licem k licu jedno lepo predavanje, jednu lepu besedu, da svi ljudi koji ovdje žive imaju priliku ovdje da danas da ga čuju, a mi da budemo Marije, da pažljivo poslušamo reč Gospodnju. Oče Peđa, hvala vam još jednom na dolasku, na svemu, na vašoj žrtvi i ostavljam vas sa narodom da podelite vaše iskustvo iz bogate riznice pravoslavlja ovdje nama daleko od otečbine. Hvala očinom. Danas je jedan veliki dan, jedan veliki praznik kad ja upoznajem moje subscribere. Šta znači i šta je u stvari bogatstvo, a šta je siromaštvo u životu i kako uopšte živeti u ovom životu, kako se suočiti sa njim, kako znati da pratimo prave stvari u životu, da se nismo pogubili i da li nas Gospod i dalje prati, da li nas Gospod i dalje gleda. Mi zaista imamo slabu veru u vaskrsenje. Jer da verujemo u vaskrsenje, verovali bi i u sud, pa bi se drugačije ponašali u ovom svetu. Kada je Gospod došao kod udovice koja je imala dete, sina jedinca koji je mrtav bio, i Gospod je vaskrsao, i znam i taj osjećaj i te ljudske nemoći i tog našeg siromaštva i tog bogatstva kada ti Bog da da se raduješ. Njemu je to ništa, a nama je to sve.
da samo malo razmišljamo zašto se Petar odrekao Hrista, shvatili bi da je on svedočio najužasnijoj stvari koja je postojala tada. Da ljudi ubijaju Boga, koji im je sve dao. I šta mi da očekujemo onda u ovom svetu? Će nas da vole. Koje je bogatstvo, braći i sestre, u ovom svetu koje postoji? Spoznaja našeg, dubine našeg siromaštva. Nikad nemojte to da zaboravite. Setite se u vašem životu kada ste došli do toga. I okačite to ko ikonu i u svom Porscheu i u svojoj firmi i u svojoj ogromnoj kući. Da nikada ne zaboravite da smo mi samo prah i pepeo. I da taj naš uspeh nije naš uspeh, no Boži. Šta je i gde je spasenje za nas, ljude koji smo Srbi, a raseljeni smo svuda po svetu? Nijedno spasenje, nijedan korak u ovome životu ne može da bude rezervisano za zastave. Zastave, jezici, nacije, to smo mi smislili, to nije smislio Bog. Bog je sve ovo stvorio i posadio nas u svoj vrt kao njegovo najveće delo. I rekao, propovedajte evanđelje. Da li kada Srbin ode u inostranstvo, Srbija ostaje sa njim ili se amputira iz njega? I koliko je on Srbin ako ne živi više u Srbiji? Mora čovek da bude realan, mora čovek da zna da jedina naša budućnost može biti Gospod Bog i Carstvo Nebesko s njim. I na tome treba raditi celoga života svoga. Pare su samo sredstvo koje nam može pomoći da služimo više, a ne nešto što će nam biti sam cilj po sebi u životu. Živite gde god volite, gde god vam je lepo, ali vašu nedelju, vašu liturgiju ne dajte ni za šta na svetu. Jer ovo ovde što danas imamo, to je portal sa našim upokojenima, sa našim trenutno živima, koji su nam darovani, prezent sadašnjosti, poklon, prezentovani. I na onima nerođenim još. Ako vašu decu dovodite ovde u crkvu i zadojite ih pričešćem od malih nogu, ne folklorom, ne tradicijom, valja se, ne valja se, i običajima, nego liturgijom, vi ste u njih preneli sećanje od Gospoda Isusa Hrista pa do danas. Šta je našao? Krastava se? Skuplja mrvice. A mrvice? Dođi, bebanje. Dođi. Uf. A sad, adio. Zemljo moja, ja ću se vratiti, ti ćeš me čekati, jedina ti. Nastavlja se očeva misija na američkom kontinentu. Logistička podrška od kuće pokušava da isprati bar u nekom delu njegov tempo, a porodica, uz redovne aktivnosti i po koji video poziv, broji dane do njegovog povratka.
Ćao tata, samo želim povodom ovog videa ti kažem da nam mnogo nedostaješ i da te mnogo volimo i da sve bude u redu i da nastaviš sa tim tvojim misionarskim radom. Mislim, samo je 10 dana prošlo, ali strpit ćemo se za još ovih 20, pa jedva čekamo da dođeš i volimo te. Ćao! Perica kaže tati: Tata, učiteljica kad je došla u školu, pita jedno pitanje. Ja sam jedini podigao ruku. A koje Perice bilo pitanje? Koji je razbio prozor? Šalim se, tata. Tato, ne znam kako ti je tamo. Sad je oko tebe 3 sata, 7 sati razlike. Ali imaš puno pozdrava od nas i od Mobaša. I jedno čekamo da dođeš. I da, tata, nisi mi ti više frizer. Petar jednu večer rekao: Pavle, dođi, brije brkove. Rekao je: Pavle, dođi, i počeo je da me šiša. I totalno mi je skratio sve i ja više, bolje ti, tata, šišaš nego Petar. Očigledno. Petar me skratio sa svih strana, neću više kod njega da se šišam, bolje mi kod tebe da se šišam. Volim te. Pre jedno 5 meseci, 6, sedeli smo tata i ja i pričali nešto i rekao mi je da treba da ide za Ameriku. Šta? Samo sam ćutala, rekao: kakva Amerika, kad, kako, gde? I ja sam bila u fazonu, ma to će, ko zna kad. Dolazi vreme kada nama, tata svima opet da kažem, izjavi da treba da ide. Tada je rekao da će da ide, bilo je jedno možda 2 meseca do polaska. Ja opet ne mogu da poverujem. Rekao: ma dobro, za 2-3 meseca, ko zna kad će to. Ode. Već je otišao i ja ne mogu da verujem. Nekako prazno je bez tate. Znate, nije ni lako otići bez blagoslova da se spava i onda sedim po krevetu, razmišljam ko zna šta on radi. Pa kod njih je tamo toliko sati, kod nas je koliko on sad ustao, ja sad legla. Rekao: jao, pa dalje ručao, pa šta radi, pa s kim je se upoznao. I tako mi mnogo misli prolaze kroz glavu pre spavanja, a onda pomislim: čuva njega Bog, za svaki slučaj ikona ovako u sebe i spavaj. Važno je da je on tamo otišao svojom misijom i da on tamo radi ono zašto ga je Bog namenio. Sigurno nije ni slučajno otišao, sigurno se ništa što se tamo bude desilo neće desiti slučajno. Iskreno, iščekujem željno i jedva čekam dan povratka, koji verujem da će isto brzo doći kao što nisam verovala odlazak i sve to, tako verovatno i dolazak. Tako da iščekujem i jedva čekam da čujem šta će biti i šta je bilo i sve utiske prenete onako, da kažem, kao premijera. Tako da, tata, jedva čekam da se vratiš, veruj mi, željno te iščekujemo, mnogo te volimo svi i jedno čekam da čujemo kakve si avanture prošao i volite tvoja deca i brzo se vrati.